na veslu priče. Snovi moji kupinovi. A ovo mi je navika, tražim cigare, ne pušim više. Setim se neki dan, nigdje se skoro ne puši. I da me čudi što dozvoljavaju termoelektrane da puši. Sada kad je publika izmorena, totalno ja sam sad na kraju da ih dokusturim. Ja se vratimo u te rokerske čizme, to rafting, tara. Ne znam koje su to godine bila, već sam zaboravio, ali je bilo aktuelno da se pravi neka hidroelektrana tamo negdje na tromeđi Crne Gore, Srbije i Bosne. I onda zbog toga je trebalo da se potopi kanjon Tare. I ja sam se onda našao tu pobuđenim da idem da spasem kanjon i da pokušam da nekim serijom tekstova probudim javnost da se pobuni protiv toga. I ja sam išao službeno, ali su sa mnom pošli moji prijatelji Dragan Babić, Mića Pravdić, Kosta Lozanić i ja, ne znam da bi još neko. I mi smo krenuli od Mojkovca i trebalo da imamo do Foče, potpuno nepripremljeni. Trebalo da imamo šlemove, protiv zmija, onaj protiv otrova. Nešto, pa ne znam, one se ne bi udavili. Prsluke i tako. Ništa mi to nismo, onako ko. I kad smo onda počeli da nailazimo na nekakve te vodopade, trakovite, to je bilo užasno. Mi smo tad padali, tačno vidiš, ili kad mi čujemo da je vodopad, treba da čuje se daleka da on huči, mi stanimo neki tišak i sad dugo razmišljamo, dogovaramo se šta da radimo, nazad ne može. A da pogineš, ja već zamišljam sad kako sad tamo Šumatoviću piju špricira, ja ovdje hoću spašava kanjon, ko me dovede ovdje, šta ćemo, i onda odemo pešice pa gledamo tako sa nekih stena kako izgleda tamo taj vodopad. Da li ima nekako, kako ćemo da letimo, da vidimo kojom ćemo pravcu da. I pa onda gledamo, pa onda pušimo, pa razmišljamo, pa neko hoće piše oprošteno pismo, a ko da ga nađe? Pa treba kao neku flašku, nemamo ni flašu, pa. Tako i onda, nema se kud, već hoće mrak da padne. Sturduknemo se dole. Bilo je svašta, to i izvrtanja, i lomljenja vesala, i svašta. To je kad smo zanoćili tu na nekoj malo ima samo obale, a sve je to ogroman kanjon, gore samo vidi kao jedna traka, vidi se nebo. To je toliko visoko da kao pruga. I sad tu je toliko hladno, to je tvokotanje. Nikad neću zaboraviti toliko tu zimu, jako nije bilo snega. I ujutru kada smo krenuli i kroz jedan od kamena tunel, voda je probila stenu, kao cev pištolja. I nas izbacila, katapultirala kroz tu cev i mi smo izleteli i leteći i pali na vodu koja je odjednom bila tihka, mirna. I kad nas je video tamo neki čuvar pored obale, da smo izašli odatle, on kaže, ovo nisam nikad video da neko mogao da je tu prošao. Prošli, živi i zdravi obojica, hvala Bogu. Luda i Bog čuva. Pa dobro, i ti si u nekakvoj prosvetiteljskoj misiji. Braniš da se izgradi hidrocentrala, treba da uništi neki deo prirode. I nisu je napravili. Pa dobro, crna polako. Vidi tamo, ili Vilin Konjic. Kada smo mi bili mali, mi smo Vilinog Konjica nazivali aviona. Zato što ima krila, tako kao jeroplan, kojim je leteo Aleksandar de Roko. Da, gde sam stao? Baba i zubi. Kada pričaju o tebi, uvek počinju od toga reporter.
Reporter, to su uvek serije reportaža koje su objavljivane u novinama, ali su uvek tu na granici literature. Pa mislim da je lakše pisati u užem smislu reči književnost. Pošto ja mislim da su i putopisi i reportaže takođe po meni vrsta književnosti, ali... Fikcija, moje je pogrešno, dobro? Ali, kažem da je lakše zato što se ne barata pravim imenima i može se mašti pustiti na volju. A ovdje se barata autentičnim imenima i autentičnih mesta, ljudi određenih sa imenom, prezimenom, mestom stanovanja i tako dalje. Mora se voditi računa ne samo o tome da tekst bude pitak, lep i da ima neku poruku, nego i da se taj čovjek ne bi posle nešto povredio, naljutio, može i da tuži, onda može da kaže da možda novinar to nije dobro predstavio, možda je on drugačije nego što je tu predstavljen i tako dalje. To je malo, to je to teže da bude dobar tekst sa autentičnim ljudima koji su junaci. Jel, autentik, opet fotka Homolja, ona tvoja šetnja i Sveta Gora. Ne, prokletije, to sam prepešačio, to prokletije, a to sam rešavao, mislio sam tog leta gde bi sad mogao da putujem, gde bih išao, da nešto pišem neki putopis i onda gledam kartu Jugoslavije, tada je još bila Jugoslavija, i nekako pada mi pogled na prokletije. I onda sam pomislio kako je to čudno, kako je to ime prokletije, prokleto nešto. Da vidim kako je to, kakve su te prokletije. I tako da sam otišao isto ranac na leđa, pešačenje i sprovozane tom planinom do vrha i natrag tamo spavao sam po tim, kako ni kažu, tim katunima, gde su oni leti sa tom stokom u tim brdima, tamo se napasa stoka. Spavao sam tako, mi spavamo ovde u jednoj prostoriji, u drvenoj, a samo daska na zeli, tu su krave noću uzdišu, kao nešto teško sanjaju, nešto. Što nema više takvih reportaža, opet ti si isto bio i u uredničkoj ulozi, ti si bio urednik kulture u politici i urednik nekoliko drugih rubrika u politici. Nema novca da ode novinar na mesto A, B, C i D, da to bude funkcija. Ja ne vidim više te materijale, serije, reportaže, ili su ljudi izgubili strpljenje za to, ili mi smo sada žuta štampa. Ili je to ta aktuelnost, ime, kreten koji se skinuo mislim i tako da ne pominjem. Mnogo je uzroka tu, to je duža priča, zašto je to sve tako, ali tako je, nema više reportaže, nema prave reportaže, svašta je tu, od toga što si ti nabrojao, možda svega toga po nešto se može uzeti kao razlog i uzrok. Meni je žao što nema, i nema ni talentovnih ljudi, nije samo to zbog para, jer može se čovjek pešice da putuje, to ništa ne košta. I da piše. Međutim, ovo pitanje je i to koliko to i redakciji više interesuje. Tamnava i Kopinac su reke koje su nestale. Njihovi tragovi još postoje u koritima od betona, u grobnicama od betona. Za moga života nestale su dve reke. Još nisam ni u penziju otišao, a dve reke su umrle. Leže tu pored nas, osjećam im miris raspadanja. To je omiljeno mesto u prirodi. U prirodi? Da. To je teško. Pa mogu da kažem da mi je, imao sam njima i sad, ali to više ne boravim, jedno imanje, to je blizini Ibarske magistrale i pripada ataru sela Veliki Borak, opština Barajevo. Tu sam imao jednu kolibu u sred šume, hektar i 20 ari okruženo šumom. I tu sam ja živeo, moja žena dolazila samo vikendom kolima da uzme tekst. Tada sam kucao na pisaćoj mašini, nije ni postojao kompjuter. Dolazila je po tekst i ona bude tu za vikend i onda odnese u redakciju tekst i ja tu ostanem. I tako sam tu živeo. Taj prostor me je očarao nešto. Tu sam se najbolje osjećao nekako, čini mi se uopšte u životu. Gde sam išao skroz go i bos, bi se reklo. To je takva jedna divljina, ti uopšte ne znaš, kad ne bi znao gde se ne letiš, mislio si da si nekoj džungli. Niko te ne vidi, može se kao divlji čovjek da se ponaš. Imao sam bunar, naravno nije bilo struje, i tako da sam tu malo učio o biljkama i ishrana u prirodi i
doživljavao sam tu prirodu možda nekako najpunije, prepuštao sam joj se i tako, ali sam na kraju kasnije morao da napustim sve to, tu kolibu, jer su me krali, ne znam, ja odem recimo samo na pola sata uz brdo do neke prodavnice, ja se vratim, ono obijeno i tako da je bilo 14 obijanja u jednoj godini, znači to je već bilo, neko se bio baš rešio da me otera i uspeo je. Zadnja krađa što je bila, na kraju su pokrali i knjige. Kad više nije vidjelo šta. Hoćeš da nam pročitaš nešto? Svojevremeno sam objavljivao u kulturnom dodatku u Politici neke male lirske zapise koje sam nazvao Iverije, ako nije dugačko. Nije, ovo je samo krupna slova i nije to. Lampek. Lampek može biti paganska bogomolja. Pognuti dok ga potpaljuju, lože, održavaju vatru u žaranom ždrelu od pleha, dok čuče oko njega u hladnim jesenjim noćima i kušaju prvenac ogrnuti dimom, seljaci liče na urotnike. Tajno udruženje snuje u tišini. Kada zapevaju otegnut onim suplim i prozuklim mužičkim glasovima, sumnje nema da je to barbarska liturgija i opijenost onih koji su sa Medovine direktno, ne časteći časta, vidim im se na licu, prešli na Šljigovicu. Svinje su žrtve koje se prinose ovom godišnjem dobu. Na žar Lampekovog ložišta baca se krtina. Još je mlaka i meka, jer život je nije sasvim napustio. Tišinom tu mora tvrda reč, muklo curka mučenica. Odozgore crnu svilu progorele hladne nebeske žiške. U tami čami čuma. Nema žena. Tek po neki dečarac po strani krade tajne drevnog rituala. Hvala lepo.